Ako je verovati ženama, mislim ženskoj intuiciji, Kosovo očekuju bolji dani. To potvrđuje i posljednji izveštaj ranog upozoravanja UNDP-a iz juna 2010. godine, gde se navodi da su žene daleko manje zabrinute od muškaraca u pogledu njihove i budućnosti svojih porodica. Otkud taj iznenadni izliv optimizma? O tome u emisiji Slobodno Srpski. Gordana Đorić, privrednik, humanista i predstavnik civilnog društva, gost emisije Slobodno Srpski. Dobrodošli. Još bolje vas. Verujete li vi u bolju budućnost? Sigurno. Uvek sam verovala. Bez obzira na sve ono što se događalo ovde na ovim prostorima, ja sam verovala i verovat ću i buduće. I tako se ponašam. Brine li vas nešto? Mnogo toga. Ali ne trebamo samo da brinemo. Mi moramo da budemo uključeni kako da rešavamo određene probleme da bi opet ta budućnost bila lepa. Gordana Đorić rano je ušla u poslovne vode. Posle uspeha u državnim firmama i javnom sektoru, Gordana se osokolila i bila je prva žena na Kosovu koja je osnovala privatnu firmu. Kako se to desilo? Desilo se, znate sami, 90. godine kako je vreme bilo, da su se gasile mnoge firme, da su ljudi ostajali bez posla. Normalno ja sam videla tu jednu mogućnost da sve ono što sam znala, umela, i bila sam u prilici da ja sama kreiram poslovnu politiku u svom preduzeću i normalno kad je zakon donesen, ja sam se ohrabrila i registrovala preduzeće. Vratimo se u tu 1990. godinu. Šta ste tada očekivali? Pa sigurno nisam očekivala da ću imati takvog uspeha kao što sam imala. Ali očekivala sam da putem tog posla, biznisa, obezbedim svoju porodicu, da tu možemo stvarno da sve ono što zamislimo i da ostvarimo. Normalno, trebalo je pokazati jedan kvalitet. Mi smo to uspeli kao firma. Šta ste radili? Kako je tekao taj vaš put? Pa tako, prvo smo krenuli sa trgovinom, a normalno prepoznali smo ono što je jako bilo važno bilo u to vreme na Kosovu, a to je informatika. Znači, informatika uopšte nije ni postojala. Mi smo to prepoznali i okupili mlade ljude, stručne ljude tu iz naših mesta, formirali tim i imali smo kompletan informatički inženjering. Pružali smo svim firmama, ustanovama, od škole računara, sklapanje hardvera, izrada softvera po narudžbi, obuke i sve ono što je bilo potrebno. Kako ste tada sebe zamišljali u 2010. godini? Pa ja sam zamišljala da u 2010. da se toliko firma proširi da mnoga deca koja su dolazila tu na obuku već nađu zaposlenje u toj firmi. Ali, nažalost, sve se poremetilo 99. godine. Naravno, vremena se menjaju, ali kada je za privrednika na Kosovu bilo najbolje vreme? Pa nikad nije bilo najbolje vreme. Uvek je bilo neko teško vreme, ali trebalo je izdržati i 90-u, trebalo je izdržati i, znate i sami, u ono vreme monopolista. Trebalo je znači opstati samo isključivo kvalitetom i mi smo se stvarno nosili tim putem i imali taj kvalitet koji je zadovoljavao sve moguće kriterijume, tako da su mnogi morali da nas angažuju. Meni kao ženi u to vreme je bilo stvarno jako teško, a samim tim što nisam bila nigde u nijednoj političkoj partiji, što bi ja rekla, nisam imala tatu po znakom navoda, nego isključivo samo kvalitet je bio taj koji je meni otvarao mnoga vrata. Gde ste sada sa biznisom? Nažalost, prostorije koje posjedujemo u Prištini, to je i dalje okupirano posle 10 godina i tamo su neki Albanci koji imaju profit od mog poslovnog prostora. Ja sam tu u Lapljem selu, pokrenula sam jednu malu benzinsku pumpu i opet, eto, svih ovih godina, za 10 godina, živim od svog rada i ljudi koji sa mnom rade isto tako ostvaruju lični dohodak preko moje firme. Pre nego što smo razgovarali o ovoj emisiji, rekli ste mi da zatvarate tu benzinsku pumpu, da prestajete da se bavite tom vrstom biznisa. Zbog čega? Pa, nažalost, moram. Iz razloga što nemam dovoljno novaca da bi mogla da tu benzinsku pumpu opremim na način da ona zadovolji
sve moguće zakonske kriterijume. I sada su nam tražili da kupimo kasu, da nabavimo licencu, da se opremi pumpa, za to treba puno para. Ja nisam uspjela da oslobodim svoj poslovni prostor u Prištini da bi mogla da nešto... Da, ali bavite se tim biznisom ovih 10 godina. Zar je moguće da niste uspjeli da uđete, da tako kažem, u te neke legalne tokove ili da sada... Ne, ja sam radila legalno. Ja sam radila legalno, ali nisu tražili tada, bar nisu tražili licencu, nisu tražili kasu, jer niko to nije radio. A šta je problem sada? A sada je problem zato što nemam dovoljno novaca. Za to mi treba sigurno negde oko 15.000 evra. A gde da nabavim taj novac da bi ja uložila u benzinsku pumpu i nastavila da radim. A drugo, znate i sami da ovde postoje, da kažem, na svako 5-6 km benzinska pumpa, koja pruža i druge mogućnosti i mi ne možemo da budemo konkurentni sa njima. Tako da odlaze kod njih, kupuju gorivo, kod nas ima sve manje prometa tako, i bolje zatvoriti nego raditi nešto što nećeš imati profit u budućnosti. Da. Postoji li slobodna konkurencija na Kosovu u biznisu, ako znamo da postoje te takozvane državne firme, odnosno javna preduzeća koja su kao beli medvedi i uzimaju, da tako kažem, sve poslove, nisu ravnopravne sa tim privatnim kompanijama.